Dobar dan, moje ime je Božica, po zanimanju sam diplomirani ekonomista i ovlašćeni licencirani računovođa. Bavim se računovodstvom već 17 godina i vlasnik sam računovodstvene firme Business Modus Team Kruševac. U današnjem videu govorit ću o 5 ključnih koraka ka uspešnom upravljanju finansijama i rastu vašeg biznisa. Prvi korak je da napravite budžet. Morate znati u svakom trenutku koliko novca dolazi, a koliko odlazi iz vašeg biznisa. Ovo će vam pomoći da pratite vaše prihode i rashode. Fokusirajte se na najbitnije troškove, a one nepotrebne eliminišite. Drugi korak je da kreirate rezervni fond. Nikada ne znate kada će se pojaviti neki neplanirani troškovi ili iskrsnuti prilika za ostvarivanje većeg prihoda. Bilo bi dobro da imate uvek sredstava za 3 do 6 meseci vašeg troškova. Treći korak je da redovno pregledate vaše finansijske izveštaje. To će vam omogućiti da bolje razumete finansijsko stanje vašeg biznisa i da otkrijete vaše probleme na vreme. Četvrti korak je da održavate likvidnost. Likvidnost je ključna za opstanak vašeg biznisa. Stoga, redovno proveravajte da li imate dovoljno gotovine da isplatite sve svoje obaveze. Peti korak je da investirate u sebe. Investirajte u sebe kroz obrazovanje i sticanje novih veština koje će vam pomoći da poboljšate svoj biznis i ostvarite veći finansijski uspeh. Ukoliko vam je potrebna pomoć u upravljanju finansijama i rastu vašeg biznisa, možete zakazati besplatne konsultacije putem našeg sajta. Lajkujte ovaj video i zapratite naš kanal za još savjeta. Pozdrav!